Tu dobre. Molim ga se. Šta radiš to? Pa kako što radim? Pa igra se sa svojim novim laptopom. Odakle tebe laptop? Pa ti ne znaš? Pa ne znam, ja prvi put vidim. Nisam pričao o mom novom laptopu. Ne. Sad ću da ti pričam. Idem ja juče kroz Sumu. U nas, u Lunjevac, kod nas. Idem ja tako kroz Sumu i isto onako šetam se predvede, znaš. Trskam, berem cveće i tako. Znaš, i zamisli ko mi ide u susret, aj pogodi sad. U šumu? Kroz Sumu, a neko meni ide u susret, ko je, pogodi sad. Pa neki sandać, zec. Nije. Nije. Pevačica jede. Pevačica u šumu? Jede. Bere pečurke, šta radi? Pa ne, samo šeta. Aha, ne znam koja pevačica. Lupi neko jede. Pa, Steki Babić. Tina Ivanović. Tina Ivanović? Ide kroz Sumu i ona ide tako kroz Sumu i nosi ovaj laptop po disku. Dobro. I sretno na mene. Sretno na mene i stane uz jedno drvo i skine se gola. Gola se skine Tina? Skroz gola, sad ne verujem. I tako ona skine se gola i kaže: Tuto, uzmi sta pozeris. I ovo za moj laptop.